Svakih 30 sekundi se pretvorimo u nešto totalno drugo u Minecraftu, ljudi moji. Šta ćemo mi to danas da postanemo? Želim da vi pogađate u komentar koja, tačnije, koji mob ću prvo da postanem. Ne znam, vi pogodite, ko pogodi dobija srce na komentar i obavezno opalite like na ovaj video. I pretplatite se na kanal, besplatno je, ne znam šta čekate, ljudi moji, imate dol dugme, subscribe ili pretplatite se. Uglavnom, ljudi moji, kao što vidite, ja sam prvo i impe, jel tako? Znači, prvo sam impe i sad bukvalno čekam koja ću životinja da postanem. Ajde, evo ja da pokušam pogodit šta bi to mogao da postanem. Ajde da kažemo delfin. Evo, ja ću reći delfin, pa ćemo vidjet šta ćete vi reći. Ja sad najvjerovatnije trebam da čekam, ljudi moji, ne znam da li treba 30 sekundi da prođe ili šta već, ali evo, ja ću ovako da hodam i da čekam da postanem taj neki određeni mob. Vidjet ćemo. Joj, sad ne znam da li da idem u vodu ili da idem napolje. Ako odem napolje, ako postanem delfin, imam osjećaj da ću ugušiti. A neću, imam zapravo vremena. Tako da, hajde impe, samo hodaj i joj, da vidimo ćeš li postati šta. Ovdje ima čest, u čestu samo hrana i to je to. Čekaj, hajde impe, postan više nešto. Evo villager, možeš i villager postati, jel tako? Ja ne znam, ljudi moji, da li se nešto pokvarilo. Ja evo hodam već dugo, ja još ništa nisam postao, pa šta sam ja ovdje napravio, ljudi moji? Ja započeo nešto, a pojma nemam ni šta sam započeo. Pogledajte koliko mi sad i helta treba. A! Okej, desilo se, ljudi moji. Postao sam kokoška. Znači, prva stvar koja sam postao jest kokoška. Ko je pogodio, svaka mu čast, dobija srce na komentar. Ljudi moji, ja postao kokoška. Jaj, pogledajte kako mogu polako kao da letim, šta već. A, jest, dobro, imam samo dva srca, što ne valja nikako. Ali čekam, evo 30 sekundi, ljudi moji, pa da postanem nešto drugo. Jel tako, tako je? Okej, hajde da vidimo imali šta. Jo! Blaze Road, jel mogu da letim? Mogu da letim! Mogu da ispuštam, ljudi moji, vatru. Ja ne mogu da... ja definitivno trebam da jedem. Izgleda da mi ostane isto srca koliko sam imao koja sam bio posljednja životinja. Tako da, ajde, gdje je ona hrana što sam ja bio našao, ljudi moji? A jes, dobro, biti Blaze Road. Ovaj, čuj, Blaze Road. Blaze, ljudi moji, mogu i da letim, mogu da radim svašta. Uzet ću ja hrane da ja malo jedem, da ne budem gladan. Okej, hajde impe, tačnije, hajde Blaze-u jedi. Enderman. Enderman, jel mogu da se teleport? Mogu da se teleportujem. Au, ovo je odlično, ljudi moji. Ovo mi se jako sviđa. Ali ima neki, kao što vidite, sa desne strane bude kao, evo vidite, puni se ovaj Ender Pearl. I tipa on kad se napuni, onda se opet možemo teleportovati. Što je realno dobra stvar. Sad me zanima koliko daleko. Mogu tipa otići ovamo, da vidimo. Hajde, bam. A, dobro, ne mogu baš toliko daleko. Joj, kad se ne pogledo ko Enderman, ljudi moji. Okej, hajde da vidimo šta ćemo sljedeće da postane. Opet sam postao Enderman. Pa kolike su šanse da dva put postanem jedno te isto, ljudi moji? Da vidimo kako Enderman ubija ovce. A, iz dva hita, dobro, ajde, nije loše, nije loše. Okej, okay, ljudi moji, ajmo mi sad ovamo da istražimo malo ove kuće. Da im pa jedi, napuni sebi ova srca, imaš, vidiš još gore srca da napuniš. Ej, oj, jel mi smeta voda? Aaaa, smeta mi voda definitivno, sad sam pravi Enderman, ljudi moji, pravi Enderman, nema šta. Ima li šta ovo? Ej, ne mogu da uđem. Ej, ne mogu da uđem, i onak nema ništa. Jaj, evo me, postao sam Šone. A ne mogu da vjerujem, ljudi moji, da sam postao Šone, jel moguće? Ovo je ekstra, ovo mi se sviđa. Jednom u životu da vidim kako je iz Šonetove perspektive, da vidimo. Jo, jes, dobro čovječe, gledajte ovo. Šalim se, ljudi moji. Uglavnom, ja sam ovdje, bukvalno sad čekam koja ću životinja da postanem, ali volio bih da odem na onaj brod da vidim šta tamo ima, šta mogu da pronađem. A u ovoj kući definitivno ima neki čest. Znači, mora da bude samo... E, mogu da uđem, dobro. Pauk! Postao sam pauk. Haj, dobro, jel mi ovaj šta nudi? Ne nudi ništa bitno. Joj, pauk sam postao, sad vjerojatno mogu da se penjem. Ček da vidimo ovamo, evo ovdje ću tipa da se pokušam popet. Mogu? Mogu definitivno, samo mi smeta ovo gore, ljudi moji. E, onaj nešto kuje. Okej, ljudi moji, bježe odavde. Ja sam trenutno pauk, što je realno dobra stvar. E, ne mogu da uđem unutra, to je problem. Tako da ćemo pokušati postati nešto drugo pa da uđem unutra. Jer evo ovdje ima čest kao što vidite. Tako da, koja, zombi. Definitivno moram da uđem unutra, ću poginuti. Ne, ne. Ljudi moji, ja ću poginuti. Ja ću da poginem, pa što gorim? Pa ne valja to. E, dobro je, dobro je, spasio sam se, ljudi moji, ne gorim više. Šta ima ovdje? Hrana, može, hrana mi treba definitivno, jabuke, hljeb i to je to. Jo, jeste li vidjeli, ljudi moji, kako zombi gori, čovječe? Moramo da se pazimo. Daj mi da postanem neki drugi mob da mogu da izađem. Aj, ljudi moji.
Ja ne mogu da verim, koji sam ja baksuz, postanem zombi napolju i postanem vider unutra. A light bar mogu sad da letim, jel mogu da ispuštam? Jo, jest ovo dobro čovječa, imam opet neki delay izgleda, vidite, puni se sa desne strane. Ova glava, ej da vidimo, možemo lupit golema, bam. Ne možemo iz jednog udarca, jel on, aaaj, ne, postao sam mačka, ljudi moji, ovo ne valja, tamo sam htio da ubijem golema, ljudi moji, a postao mačka, bježi odavde, impe, bježi odavde, te golem nije pljuno i ubio, aljoj, ljudi moji, ej, čekaj, gdje sam ja htio da idemo, pa ne bi još nigdje da idemo, ljudi moji, ja bi da provjerim da li mogu da ubijem golema sa sljedećom životinjom, sa sljedećim mobom, hajde, dolazi ovamo, mislim, ne ti goleme, nego životinja druga. Hajde više, hoćeš se pretvoriti, impe. Opet sam postao mačka. Ja ne mogu da vjerujem koji sam ja, baksuz, ništa, bježi odavde. Čekajte ovako, ljudi moji, ja moram da uzmem ovdje pšenice, ne pšenice ovog vita. Pa ja, pšenice, šta pričam, gluposti. Ove bale moram da uzmem da napravim sebi malo hljeba, ljudi moji, da jedem, pošto nema rane, potrošio sam. Kako postanem izgleda druga životinja koja ima manje srca, onda moram i da jedem i sve tako. Uglavnom, sad ću da uzmem. Sad ću da uzmem drveta, ljudi moji, sreća pa mogu da kreftujem izgleda ako... Ne! Eto ljudi moj, nestalo je i baterije, tako da šteta, ali vidjeli ste, znači ja golema mogu da ubijem samo ako postanem golem. Toliko sam smotan, ja ne mogu da... I sad sam golem, čovječe. Sad sam golem! Mogu da ubijem drugo golem! Ma, ne mogu. Ajoj sreće, ajoj sreće, jel ovo moguće, ljudi moj, taman sam postao zombi, počeo da gorim i ono pade kiša, joj, jes mi drago, ljudi moj, jes mi drago što me kiša spasla napokon, uvijek mi je smetala, a sad me spasla, joj, jes mi čudno ovako što nema facecam-a, što me ne vidite, ali šta da se radi, jel tako, evo vidite, sad sam zombi, ne vidite, ne morate me vidjeti, jel tako, tako je, uglavnom impe, naprav tog hljeba, evo ga, sad imam dovoljno hrane za sve, naprav ću ja jedan mač, za svaki slučaj da imam, okej, tu je mač, dobro. Šta sam sa... Delfin! Bježim pa vodu! Bježim pa vodu! Jo, evo me ljudi moji, sad sam delfin. Evo je dobro, ovo mi se sviđa. Pa napokon sam postao delfin! Htio sam da na početku budem delfin, ali eto nisam uspio. Jo, ali mogu brzo da plivam, čovječe, pogledajte ovo. Jest ovo dobro, čovječe, ali daj impe, izađi da se ti ne bi ugušio kad postaneš neka druga životinja, da opet ne pogineš. Jaj, vidi me, napolju sam. Ali dobro, mogu da dišem, što je sreća. Postao sam svinja. Hajde, dobro, vidi, imam i ruku. Ajoj, ništa, uzet će impe ovaj crafting table i bježi odavde. Jel mogu ja da spavam, da prespavam ovu kišu jer mi stvarno smeta? Da vidimo, možemo li spavati ko svinja. E, ne mogu da uđem unutra. Ne mogu da spavam. Šteta. Ovdje, aha, uzao sam sve odavde. Ništa, ljudi moji, ja sad idem ovamo do ovog ovdje broda da vidimo šta se nalazi unutra. Samo me zanima koja ću sljedeća životinja da postanem. Postao sam krava. Mogu da pijem svoje mlijeko izgleda. Ovo je dobro, čekaj, mogu ja ovamo da preplivam? Mogu, odlično, ljudi moji, idemo da vidimo šta kao krava mogu da pronađem u brodu. Imam problem, ne mogu ući, ljudi moji, ne mogu ovdje da uđem ko krava. Mogu ipak, ipak mogu, čekaj, gdje je čest? Aha, evo česta, ovdje, otvori ga impe... Golem, sreća, imam prostora, sreća, ljudi moji, imam prostora. Iron ingoti, može, pa mogu ja sam sebe oporaviti, ljudi moji, koliko golem, pošto imam ovog irona sad. Ajde impe, sruši ovo, još nisam napravio sekiru konjino jedna. Sad ne mogu da izađe, nema šanse, sad mi treba godina, moram sačekati da budem neki drugi mob, da bi ja odavde mogu izgleda da izađem. Hajde sam da srušim ovo, pa ćemo da vidimo. Sad postanem papagaj, ljudi moji, izađem tako lagano, džaba rušio, gledajte sad ovo. Ne mogu opet. Magarac. Postao sam, ljudi moj, magarac. Haj, dobro, ja mislim da sad mogu da izađem, jel tako? Pa baš i ne. Baš i ne, moram izgleda da srušim ovdje ovo drvo da mogu da izađem. Evo, magarca, jes smotan. Vidio, ne može magarac da preskoči. Pa ja ne mogu da vjerujem. Haj, srušio, vidi ovo. Vidi ovo, molim te, koji sam ja konj. Ovaj magarac. Sad mogu, dobro. Odlično, ljudi moj, vraćamo se sad nazad. Imamo irona, tak da možemo napraviti neke iron stvari. Napravit ću pickaxe. Evo me, opet sam svinja. Aj, dobro. Ne gledaj me ništa, seljak, napišto nogom u glavu. Tačno je, repom u glavu. Stane ovako, ljudi moj, imam ovdje crafting table. Imam ovdje stiko.
blokove, napravit ću tipa jedan pickaxe, može što da ne, i napravit ću ja ipak iron mač, ako me slučajno ko napadne, ja sam trenutno svinja, jako slaba životinja, tako da imam, mogu napraviti i jednu sekiru, to je dobro, to mi se sviđa, tako da Impe napravi sekiru, odlično, čak mogu i lopatu napraviti, ma napravit će Impe sve što može Impe će napraviti, okej, to je to ljudi. Enderman. Opet sam postao Enderman. Aj dobro, mogu se teleportovati. Gledajte sad ovo. Gdje ću se teleportovati? Ajmo ovamo, bam. I gdje se nalazi sad onaj majmun golem? Majmune golemu. Eno ga tamo. Ide Impe sada ga rokne. Znači imam mač, ljudi moji. Mislim da on mene neće uspjeti ubiti zato što imam dosta srca. Ajde. Ajde Impe. Oporam se još. Hej, izgleda ne mogu. Sad ide pola. I ovo sam veći od golema. Ovo mi se sviđa, ljudi moji. Ovo je ekstra. Ajde. Impe. Ne! Ostao sam konj kojeg je ubio golem. Ja ne mogu da vjerujem, ljudi moji, ja ne mogu da vjerujem. U nezgodnom trenutku sam se pretvorio u neku drugu životinju. Ide Impe da vrati sve ono i da ubije ovog golema. Moram ga ubiti, uvijek me u svaku epizod zezna golem. E pa nećeš više, vjeruj mi. Okej, dobro, uzeo sam sve tako da imam puno srca, dobro je. Dobro, ček, sad ću se malo i oporaviti. Ne, papagaj. E, dobro je. E dobro, ovo je odlično, ovo mi se sviđa, nema šanse da me ubije sad. E nema teorije da me ubiješ, e koji si ti konj majmune jedan. Okej, ajmo još, bam, još jedan, bam, to je to, ljudi moji, pa kako ja sad imam sreće, ja ne mogu da vjerujem, nema šanse da me ubije ovaj majmun, sad letim i udaram ga tako lagano, pogledajte, ko papagaj udaram ovog majmuna golema, eto ubio sam ga, to je to, okej ljudi moji. Blaze sam postao. Ovo mi se sviđa, mogao sam ga čak i ko Blaze ubiti, ljudi moji. Pogledajte, sad zapalim bilo što, sad ću zapaliti cijelo selo. Sad ću cijelo selo, ljudi moji, da zapalimo svaku kuću. Bam, zapalimo ovu, ovdje, ovu kuću i sve će da plane, ljudi moji, svaka kuća će da izgori, cijelo selo će bukvalno da izgori, čak ću i brod da zapalim, ali mislim da mi ostaje još jedan tamo čest, samo ne znam gdje je. Okej, to je to, ja mislim, sve sam zapalio i ubio sam sam sebe. Okej, ljudi moji, to je to što se tiče ove epizode, ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste, ostavite taj like, pretplatite se obavezno na kanal i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A do tada, ljudi moji, lijep pozdrav i čao!